Gospodine gradonačelniče, rešavanje imovinsko-pravnih odnosa je često bolan proces i jako dugo traje. Evo kada govorimo o rešavanju ovde ulica Vojvode Stepe, Hajduk Veljka, Vuka Pantelića, na neki način je pozitivno rešeno i upravo se nalazimo ispred kuća koje ste vi, odnosno lokalna samouprava, izgradila za one ljude koji će ostati bez krova nad glavom, kakav takav im je bio. Imovinski problemi su zaista dosta mukotrpni za rešavanje, pogotovo kad je potrebno uraditi infrastrukturu i puteve. I više decenija smo svesni mi u gradu problema koji ima raskrsnica Čerga sa neplanskim kućama koji su nasred te raskrsnice. Ja konačno mislim da se to rešenje bliži kraju i da se nazire izgradnjom ova dva objekta. Kao što vidite, ovo su dve lepe montažne, energetske efikasne kuće sa modernom stolarijom i potpuno uređene iznutra. Dakle, ljudima će biti ponuđene kuće za raseljavanje. Jedna kuća je 42, druga 43 metara kvadratna. To opštinu košta negde oko 4 miliona dinara na placu koji je opštinski i nadam se da ćemo na taj način uspešno rešiti ljude koji tamo dugo godina borave u potpuno neuslovnim uslovima, a nama kao gradu omogućiti da zajedno sa direkcijom uradimo propisnu raskrsnicu onako kako želimo, jedan moderni, lep kružni tok.